Ovo danas je vanredna situacija u Crnoj Travi. Totalno je preko 90% zavijene sve mahale, sve mesne zajednice. Dakle, oko 1000 stanovnika je potpuno odsečeno od sedišta Crne Trave. I stvarno se zahvaljuje Ministarstvu odbrane. Još uvek pada sneg, nadamo se da će on prestati. Mi smo otprilike navikli na ovakvu zimu, međutim, u zadnjih 15 godina ovo je izuzetno teška zima. Već smo pre nekoliko dana očistili 70% teritorije, novi sneg i nove nevolje. Danas smo ponovo na početku i sve iz početka moramo očistimo. Imamo dosta starih ljudi, imamo dosta dece. Već pomalo nestaje i hrane i lekova i panika hvata ljude, tako da moramo brzo da reagujemo u narednih nekoliko dana da dođemo do svako domaćinstvo, do svakog stanovnika ove opštine. Ovde smo u Crnoj Travi da pokažemo da vojska jeste i uvek će biti sa svojim narodom kad god mu to bude bilo potrebno. Danas ovde vidimo situaciju u kojoj naselje Mlačište, udaljeno oko 15 km odavde, zavejano i gde su smetovi faktički odsekli stanovništvo od centra opštine i predsednik opštine i ljudi koji su u prethodnim danima uložili ogromne napore da se cela opština čisti od snega, tražili su podršku vojske, predsednik je odobrio upotrebu i danas naša inženjerijska jedinica 4. brigade učestvuje u raščišćavanju ovog snega. Važno mi je da su pripadnici vojske uvek tu kada narodu treba da se pomogne i kada je situacija najteža. Ko će drugi nego vojska da izađe, da pomogne svom stanovništvu i da što pre dođemo do meštana koji žive u ovom naselju, do tri male bebe koje se nalaze tamo, kako bi im što pre omogućili normalan saobraćaj, primanje pomoći i sve ono što im je potrebno za normalan život.